Savršena stvar je savršena stvar, bilo velika, bilo mala. Ovogodišnji moto izložbe pokazuje da je za autore izazov da svoje crteže, slike, mozaike i skulpture smeste na format veličine dlana. Umetnici koji često rade velike formate, ova izložba im daje neku priliku da se izraze na neki način koji nije za njih klasičan i običajen. Tako da je to jedna lepa u stvari prilika da oni urade nešto što nije njihova rutina, znači nešto što izlazi iz njihovih onako okvira. I zato dobijemo različite radove, interesantne, nekada su to samo neke zabeleške, intimne, nekada su to neka promišljanja u nekoj različitoj tehnici nego što je ona na koju su inače navikli. Gledamo da to bude zaista jedan dovršen rad, iako je on malog formata, da to bude rad za sebe, celina za sebe. Radovi 42 autora izvedeni su različitim tehnikama. Prošlogodišnja postavka je posle Beograda predstavljena u još 9 gradova. Publika se rado odazvala da glasa za rad koji im se najviše dopao. Mislim da je prepoznala ono što sam želela, a želela sam da kažem da su deca mali ljudi. Ovog dečaka koga sam nacrtala nisam odabrala slučajno, već zato što on zaista ima taj jedan neverovatno sladak vragolasti osmeh i okice. I stvarno je bio izazov svih koji su ikada radili portret u bilo kojoj tehnici, znaju koliko je taj posao pun zamki, koliko je teško verodostojno predstaviti dete, da to bude dete, a da ima to ono nešto što će ga sutra vizualno karakterisati kao odraslu osobu. A ja koja sam takođe majka, jako dobro znam koliko i najmanja deca imaju svoj karakter i svoju personu. Beograđani mogu uživo da pogledaju radove svakog dana od 10 do 17 sati i da glasaju do subote. Ono što je jako interesantno za mali format kao takav jeste da on iziskuje ono što veliki format nikada ne može da pruži, a to je bliskost. Uvlačeći posmatrača, tačnije publiku, u to komunikacijsko polje koje se maltene u slučaju malog formata ponaša kao gravitaciono polje, publika biva uhvaćena, da kažem, u zamku. Publika iščitava ono što je umetnik hteo da kaže, bavi se sadržajem, razmišlja i ostvaruje bliskost. Radovi malog formata biće izloženi do 23. decembra u galeriji Singidunum, a zatim u još 7 gradova u Srbiji do kraja 2021. godine. Građani i preduzetnici